What is up, drugari, i dobrodošli u Trollface Quest USA Adventures. Znam, brojali ste dane, minute i sate do ove epizode, do ovog serijala, ali ja i gaćiju. Da li ima trenutak kada nisam vas gaćiju? Ta rečenica zvuči mnogo čudno i nemojte da odgovorite. Znate šta, ja jedino što se molim ovde je samo da ne broji. Samo da ne broji, jer ako broji, ima da ga pređem iz 5 klika, minimum. 7, 10, 50, 200 klika minimum. Okej, 200, 50, možda i 400, ima da stavim na 400. 20 i nešto možda. To, 30, 430 klika. Drugari, vaše opklade dole u komentare, želim da ih vidim sada, odma. I pošto su ovo kao scenarij, želim da vidim, znate, da li znate, jer ja znam sve. Valjda, nadam se, kao na primjer ovu, ja znam ovu čik. Ova čik je... jel broj? Jel broj negde, ako kliknem gore, a? Ne broj, uhuhu, ne broj, ali moramo da znamo koji su scenariji. Ova čik je Marilyn Monroe, htio sam da kažem Mason, ne, Marilyn Monroe. Okej, baby, što želiš od mene, vidim gore hintove, neću da ih upotrebim, ne ovaj put. I juh, šta je bilo, da vidimo to ponovo, pošto ne broj, možemo da vidimo koliko... Ne možemo koliko god puta hoćemo. Molim, love insta, status Indija video, molim! Šta želiš od mene, san svake devojke da bude nasred ulice i da je iz ventilacije dole ima da, dok Michelangelo te najverovatnije gleda, veruj mi, ima da prevučem negde. Prevuči gore! O, prevukao sam gore. Michelangelo! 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 Fuck, ne, to je Rafaelo! Rafaelo, blestane, gdje je Michelangelo? Prvi level pređen, bez problema, 7080 score, next! Okej, nemam pojma šta je ovo, ovo kao nešto top secret, kao vlada, ovo je kao onaj što je izumeo Android, iPhone, iOS, ovo je kao, znate, taj lik, Steve Jobs, ili Bill Jobs, ne mogu da se setim, a on, nemam pojma ko je, ali je top secret, tako da idemo na top secret. Da li želiš da top secret si još uvijek nigde ne broj? Da, ne broj nigde. Ti ne želiš novac. Jesi siguran da ne želiš novac? Umeš da balansiraš telefone. Nice. Bravo, bravo. Bravo za tebe. Veliko bravo za tebe. Bravo za tebe, ali veliki fail za mene. Uhvati, prevuči, Iggy. Prevlačenje. Prevlačenje je uvijek bilo cilj. Ovaj štampa pare. Je li ovo Donald? Želiš ovu svotu novca? Biznis, dame i gospodo! Edukacija, biznis 101. Nema na čemu, samo na ovom kanalu. Ovo je Sam, I want you! Jer većina youtubera, uključujući i mene, ima problem sa lajkovima, znate. Prosto, samo stavite, drugaj, znam da ste ga vidjeli dole! Znam, samo ga pipnite i sve u redu, sve u redu. I Mr. Sam ima vas! Da rekrutuje, yeah! Ili neće, zato što nisu stavili lajk. Yeah, epa, eto, vidite, to se desi. Zato, znate, učinite svim uslugu, drugari, nemojte da ste blesavi. Opet ste blesavi, drugari. Znate, najtužniji deo je što mi je ovo malo smešno. To je najsmešniji deo ovde. Ja, prešli smo ga, ali nisam srećan što smo uspeli da ga pređemo. Oooo! Tronaldu, ili ti zvani Messi... Tre Messi, Troll Messi! Čovječe, moram da poradim malo na ovome. Ali imamo Mesija sa leve strane, Noaxi Dementrio, M. Ronaldo, gol, lopta, srca. Gde su bicepsi i tricepsi, a? Medijare, srce ju. Ronaldo, wow, ti si genije. Možeš da šutneš loptu negde u đavola samo, znaš, nisam znao da imaš takva usta čudna. Prevlačim, pa zato se ovako napinjem, sve u redu, drugari, nije... I... Smo ga prešli, ne, failovali smo. To obično nije dobro. Ako kliknem, sada, trebam loptu da kliknem. Ma prekini, gde šutiraš? Prekini, ne, nije u tome fora. Juzakin! Kako to? Kako da prevučem? Ovako da prevučem? U redu? Okej, ja sam samo stedim što sam uspio da nađem način da prevučem. Next level! Sigurno je secret level, jer sam bio super. A super level da bismo odigrali, moramo da odgledamo reklame! Za sada se poprilično dobro držim, znao sam barem dve ili tri stvari i ovo je Neil deGrasse Tyson! Ne bre,
Neil deGrasse. Ima Neil deGrasse u ime. Neil Armstrong. Armstrong. Okej, ne znam da li je baš skroz tačno izgovoreno, ali znate na kog mislim. The first step for the... Jeste jedan čovjek mali za čovečanstvo, ali veliki za jednog čoveka. Tako nešto ide rečenica, nisam 100% siguran. Treba da prevučem, najverovatnije, uvek se prevlači, jer zemlju želiš da ti doverem ovde. Ne želiš da se vratiš tamo, veruj mi, sedi tu. Šta želiš da uradim? Au, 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 Elon Musk! Elon Musk! Yeah! Dobro, daš u 21. vek, baby. I love you, baby. Okej, nice. Ovo je tako cool. Ne, cool je, predu, želim da pređem level. Yes, sljedeći level. Hulk! Oh! We got Hulk! We got Hulk! I Hulku si ide u WC. Ako bi mogao samo da razbiješ ovo, jer ti si Hulk. Ne mora da budeš tužan, ti si Hulk. Ti si poprilično... Ne možeš da, znaš, budeš uništen. Ti si neuništiv. Ti si jedan od najjačih! Superheroja tamo na tržištu, jeste tako i drugar. Ja znam svoje superheroje. Ali Batman i dalje najbolji, šta me briga. Svi imaju super duper neke moći, pa super... Batman ima, je bogat. Ja, Batman je bogat. To je njegova super moć. Ja... Trebam... Otkud sam ja to mogao da znam? Šta gledaš tu, a? Juli sunce li ti je tvoje žarko? Naterao si mi se hin da iskoristim, a znao sam koji... Znao sam čak i koji... Ja nemam komentara za ovo, samo ćemo... Da nastavimo, ja, dalje, idemo next level! U redu, bejsbol. Ne znam nijednog bejsbol igrača, ali znam da treba da udari lopticu. I to je ponekad i više nego dovoljno. Come on. Kako ću da pogodim ovo? Ne, ne moram da pogodim. Moram nešto drugo da uradim. Očigledno, logično je. Ovo dupe ovde, oh my god! Mislim, nije kao... Drugari! Nisam na to mislio, nego... No, stroke 2, ima da strokujemo skroz! Ima da stroke... Ima na stroku, imamo skroz jer si... Jeste jer si beskoristan! Oh my god, šta sam uradio? Oh my god, pipnuo sam nešto, nemam pojma ni šta sam pipnuo. Je li to loptica? Je li to palice iskočila? To je palica se pretvorila i udarila sa čovekom, naravno, logično. Troll Face Quest, dami gospodo. 2019. je super za Sara. Is not my lover, hihihi. Tako ima neki dance-ovi. I onda... Thriller! Nije Thriller? Je li Biret? Je li Biret? Majki! Majki, mogli smo da poradimo na tome, kako... Čemona! Okej, sada kako ovo da sklonim? Želim da ga sklonim za tebe, samo za tebe, ali kako to da uradim? Jel znaš kako se to radi? Možda na gori ili na dole? Ne, pa je... Gdje ti ideš onda? Sve u redu, smiren sam, igrica, to igrica želi od mene. Oh, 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 she got the moves, ha, ha. Ima da prekinem to da radim. Sve dok nastavi da like, ima to da radim. Next level, znate što to znači? Još reklame, yes! Drugari, uspeli smo, we did it together. Oh, i naravno, the Hollywood, the one I love, Trollmark. Tolvainmajer. Nisam znao se tako... Rar! Rar! Tu-tu-ru-u! Tu-tu-ru-ru-ru! Naravno da smo failovali kada smo uspeli s prve da pređemo nešto glupa pokreta igrica. Evo tako se prelazi! Mislim da sam gledao kako su stvarno snimali... Mislim da sam gledao kako su stvarno snimali ovaj logo. Možda treba i svetla... Yeah. Sada? Smo ušli u neku drugu. Nice, znao sam i ovo, ovo je iz nekog studija. I Trola Cola. Trola Cola, neću da kažem njihovo ime dok ne sponzorišu neki video Coca-Cola. I ja upravo sam rekao njihovo ime, ali javite se! Javite se, znate, totalno sam dostupan za saradnju i CPM i sve otišlo do đavola, tako da znate, slobodno se javite. Voljen sam da se prodam. Okej, Trola Cola. Šta treba da uradimo? Treba da nastaviš da piješ samo. Yeah, imam sfera pa piješ na X, tako se to radi. Jesi ti to promenio boju? Ne fail. Nije fail! Oh my god, zašto sam uvijek srećan?
Ali okej, okay, ono je bilo trolo kola, ali šta je ovo? Ovo ne znam. Kako da znam ovo? Evo ti sladoled. Znaš, ako si gladan, jeri, ne jeri ti se. Možda treba da naduvamo sladoled? Da, to je bilo reč, drugari, šara. Gore, još gore. Sad mu ga, odosko, da ga zakucaj u glavu! Oh my god, znaš, ovo je bilo fail, ovo je bilo dobro. Nabiješ jednom u glavu, nabiješ drugom u glavu, niko nije srećan čovječe. Kome treba se nabije u glavu? Pa ovaj sam sebi nabije u glavu. Oh my god. Otkud sam ja mogao da znam to? I šta je ovdje bilo funny? Šta je ovdje bilo funny? Bilo je funny kada je sebi stavio sladoled u glavu. Ovo je bilo shit. Jordan! Trolldan! Trolldan. Oh, ti nisi... Come on, buddy, možeš ti to! Možeš više nego što i treba izgleda. Come on, nemoj da... Znaš, ima vrat ovdje. Sigurno postoji s razlogom vrata. Nemoj da paneš, ima da paneš unutra. Ima da paneš unutra! Rekao sam ti, ima da paneš unutra, ne slušaš? Džubre! O, udaljio sam ga. I on je na terenu. Jel možeš staviti još u WC-u? A? Jesi okej? Mislim, znaš, nemaš tremu? Ja nemam pojma što se ovdje dešava. Ja nemam pojma što se ovdje dešava. Oh my... Želim da plačem. Oh my god, želim jako da plačem. Rodeo bar! Naravno, to je klasičan američki... Američka stvar. Znate, imaju ovog bika i treba da ga jašu. I onda ih bik baci, ovaj bik kao da je iz samog pakla izašao. Jesam li ga prešao? Jesam li ga prešao? Jesam li? Jesam li? Mene samo to zanima. Yes! Iz prve! Ovo je neki box match. Da, nemam pojma koji box match. Ali mislim da se ne boksuju ovako. Čovječe, šta mu radiš to? Pojao mu i uvo. Fail. Ne treba nam mu pojeru uvo. A možda ti na njega da skočiš pa mu... Ovo izgleda ljuto. Ovo je upoznano ko... Samo da klikne na mene. Ima da skočim u tebi da tu grižem tu uvice. Samo gledaj. Zviđavamo! Sad, uradi nešto, imaš vreme. Ima da ga sve pojere. Jer zašto da stane kud... Uveta, naravno. Trollface quest, dame i gospodo. Smisao, nema ga ovde. Nađite ga negdje drugdje. Zašto je sad failed, fuck you? Zovu sam potrošio zadnji moj hint. Nice. Okej, ovo je ona planina. Gdje su, znate, predsjednici Amerike, ako se ne varam. I te neke druge... ličnosti. Valjda bitne. Trolala. Fail. Šta, moram da nađem neki raspored ovde? Nema šanse. Zašto tralala? Jes to. Još. Ruži sve. You're free. Jes, slobodni ste, nema na čemu. Oslobodio sam vas ja. Ovo je ona. Ona, drugari! Oh my god, fuck, sjeti si ih sad. Come on, ona, booty! I radila ono! Drugari, oh my god, come on, just do it. Kardashian! Kim Kardashian, mislim da jeste. Kim? Yeah, mislim da je Kim Kardashian, poprično sam siguran. Ali to ne želimo da uradimo. Želimo nešto drugo da uradimo, možda da prevučemo ili se lično, jer obično je to od izgledaci. Okej. Ako znači, samo mi ovo uradimo. Oh my god. A sad... Peace out! Ne, ovo je bilo dobro, sklonili smo je. Come on, baby! Ponovo nije dobro. Tako je Elon Muska. I nije alarm, strp ga! Jel tu? I believe in the sky. Okej, klikni samo negdje, završi ga, molim te. Želim da, mislim, nije kao da mi smeta puno. Wow. Wow, Elone. Imaš mnogo toga da naučiš od Kim Kardashian. Secret level, watch it. Yes!
Yes! Ima da vočuje Matt. Samo za vas. Zadnji level. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, dame i gospodo. Jel lama ili kukuruz? Ili je Donald? Donalde, God bless you, man. Mnogi ne shvataju da ne bi bio tu gde jesi da nije bilo mene. Kada sam te spasio onaj put na operacionom stolu, imali smo neke dogovore tu, ali znaš, zanemarit ćemo to. Džubre, jedno pokvareno, samo hoću da te... Šta da kliknem, gde? Okej, drugari, uradio sam stvar na koju nisam najponosniji, nadam se da nećete da mi isturite, ali odgledao sam dodatnu ekstra reklamu da bi dobio hint, jer ne mogu, predugo pokušavam da rešim ovaj level i ne mogu. Use hint. To sam znao. I to sam znao. I to sam znao! Prodao sam svoj integritet za ovo. Oh my god, radim stvari. Oh my god, ko je ovaj? Ovo je Kina, zove ga Kina! Send nukes! Yeah! Ne, ovo nije Kina. A, jel nije Kina? Prešao sam ga! I did it! Leave a like, smash! Like, rate, fuck, neću da rateujem ovo. Neverovatnih 114.890. Da li možete bolje, recite mi. Da li ste znali sve scene iz ovog Trophies Questa? Recite mi u komentare, vidimo se u komentare. Vidimo se možda i na ulici, znate, ili možda kod vas kući ako imate, znate, neke dobre kolačići ili nešto. I ako ste smešovali like, da li ste ga smešovali? Okej, smirio sam se. Kao i uvek, vidimo se u sledećoj epizodi, drugari. Ćao!